Roman Vanje Bulića, Simeonov pečat, govori o Novaku i Veljku koji odlaze na Svetu Goru pokušavajući da nađu odgovor na pitanje ko je i zašto zapalio manastir Hilandar. I kao što to obično biva, ako ništa ne tražiš, ono što ne tražiš naći će tebe. Svoj roman Vanja Bulić predstavio je Ubljanima 28. novembra. I interesantno je da to nisu književne večeri onako tipične kao što su ove druge. Nekako ljudi očekuju da saznaju nešto o Hilandaru i Svetoj Gori, onda sam shvatio u stvari koliko o tome se malo priča i malo piše. Koliko god se pa i onda, ali pokušao sam da nađem da to bude interesantno, da nađem neke legende pa da ih pomešam sa istinitim stvarima i onda ljudi onako prate sve kao neko lepo predavanje. I nikad mi se nije još dogodilo da posle tih književnih večeri povodom ove knjige, da mi neko kaže bilo lepo književno večer, nego kažu hvala vam na lepo večer. Dakle, kao da nije bilo književno večer, nego da je bilo nešto više od toga. Pa zato, ono, znaš, smatram da mi je najveći uspjeh knjige u tome kad sretnem nekoga na ulicu, stari, zaustave me, pa kažu, zahvaljujući vašoj knjigi, ja sam otišao na Hilandar. Pa mi se dogodilo da jedan profesor sa učilišta u Zagrebu, koji mi je bio na promociji u Herceg Novom, rekao da sam prvo mi je poslao SMS poruku da sam ulepšao letovanje, pa mi je posle ga javio da će ići na Hilandar, pa mi je posle mjeseci i po dana javio kako je bio sa 6 kolega sa sveučilišta u Zagrebu na Hilandaru preko našeg dobročinstva. Dakle, onda šta će ti veći uspeh, neki drugi koji nije samo literarni. Mada ja sam imao 13 izdanja ove knjige, 12 latiničnih, 13 ćirilično, znači to je, pošto su po 2000-2540, znači 27.000 je štampano. Naravno, nije još sve prodato, ali u Laguni znaju kojom se brzino, ne bi ga štampali sigurno da nisu predvideli da će biti prodato. Tako da je to prodaj ide od februara prošle godine i ja sam veoma, veoma zadovoljan. I nešto interesantno, evo u Ubum je prvi put da nisu u većini žene. Ali vi mi imate ovdje dosta ljudi koji su hteli da podele i tu neku radost sa nekim koji je napisao knjigu o tome koji su inače bili na Hilandaru. A dogodi mi se recimo da odem negde pa pitam ko je bio na Hilandaru i nema, niko se ne javi. I onda je tamo ostajemo i duže, po 2 sata. Prosto ljudima je interesantno da čuju neke stvari koje nisu znali. Celokupna priča je upakovana u modern thriller. 2 moderna junaka se nalaze u istorijskom i geografskom okviru Svete Gore i Hilandara i onda malo pomaše šta je na društva, malo ono, mi imamo mnogo toga na Hilandara, teorija zavere pali inače svuda, kažu ko Srba ubaci malo religije, malo teoriju zavere, malo srpstvo, poigraje se, ali to nije, ja, kad bi samo tako radio, to bi bilo onda jeftina priča. Meni su recimo reklamirali kao Da Vinčijev kod srpski, ali mislim da nije, da ovo kao literatura jače, kao mašta, ne toliko jako kao njegov, na sebi dozvolio da mašta na uštrb religije, što je zato se ga i crkva na taj misao. Bulić ističe da knjiga nije zasmetala Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Prvo, meni su dva monaha čitali, ja nisam teo da imam nijednu grešku religijsku, meni dolaze večeras, mislim, jedan sveštenik došao, to kupio je knjigu. Prvo, pošto su mi, imam jednog prijatelja monaha u manastiru Sarinac, ja odem s vremena na vreme kod njega, tamo priča i on mi kaže da je to veliki postrek, oni ne vole inače kad se meša mašta i religija, to je nešto. Ali pošto su svi shvatili da je ovo knjigo koje je sve apsolutno tačno kada je reč o religiji, a pošto ubačeno je deo maštoviti i trilerski, onda su i oni ljudi pametni shvatili da je ovo dobro za one koji ništa nisu znali o Hilandaru, a navukao sam ih na priču o trileru da to pročite. Prema tome, svi smo profitirali. Kao pomoć pri pisanju knjige, Bulić navodi da je koristio dosta literature, a pomogao mu je i boravak na Svetoj Gori. Sve postoji danas u knjigama, mnogo toga na internetu, to je uvijek najlošiji izvor internet, pošto ne znaš šta ti ko podmeće, pa onda kad uzmeš nešto, to mi se dogodilo sad u ovoj drugoj knjizi koju sam završio, da sam je tek, da sam koristio nešto sa interneta, da sam u stvari shvatio, poslije kad sam dao ljudima koji dobro poznaju religiju, da su to u stvari podmetačine s katoličke strane, nešto ne bi se izvrnulo, to naše vjerojatno rade i njima, ali... Dakle, koristio sam dosta literature koja ima jako mnogo o Hilandaru i Svetoj Gori i naših ljudi. Ima divne knjige Mome Kapra, ljudi ne znam, recimo, da je napisao sjajnu knjigu o Hilandaru i onda koristio sam knjige vezane za tajna društva, jer je ovde priča tajna društva Hilandar, to je Opus Dei jezuiti. Interesantno je knjigu o jezuitima Loyoli, osnivaču jezuita, da je jedan od 3 čovjeka koji su pisali predgovor je Zoran Đinđić. Strašno interesantno, negde 80 i neke godine. Tako da, meni je Hilandar trebao
u onom smislu da osetim dug dah, dakle, nečega što je svetinja, da pošto se moji junaci kreću tamo, brojao sam korake, brojao sam stope, kretanja, da se tačno zna gde je šta, upio sam one mirise da bih opisao. Ljudi meni kažu, čitam da čovjek kao da sam tamo, sve mi miriše kao da se krećem, oni koji su bili, kaže kao da sam čovjek, Vukčević, ovaj reditelj u Novom Sadu, 273 puta bio do sad na Hilandaru. Poslao mi je poruku, kaže, 3 meseca nisam bio na Hilandaru, prvi put u životu, tako dugo, pročitao sam tvoju knjigu kao da sam bio, kaže, idem opet za neki dan. Postoji indicija da se ova knjiga pretvori i u film. Već su me zvali jako ozbiljni ljudi koji se bave ovaj filmom da popričaju o tome, pošto takva tema još nije bila kod nas. A mislim da se naša priča, dakle, mašta i religija, strašno razlikuje od katoličke. Prvo, neću pričati o tome, o religijama, prednostima ili druge, važno da ko veruje u Boga, potpuno, ali mislim da se strašno razlikuju u tome što kod nas niko ko bude radio neće napraviti nešto na uštrb religije i ljudi koji veruju. A toliko mašta imamo da možemo da napravimo dobar thriller. Ja sam čak ubeđen, pošto se kod mene sve događa u magli, tako da bi bilo, sve to može se uraditi, sem dakle nekih dnevnih, nekoliko eksterijera koji bi se snimili, tamo sve ostalo može, Kalemegdan u magli, to je tako. Grčku obalu može da glumi Luštica na crnogorskom primjeru i to je sve gotovo. Hvala Bogu, lepi glumaca imamo i jedino mi je žao što žene ne bi bilo ženskog lika. Inače, Vanja Bulić rođen je 1947. godine u Kumanovu, a od 52. živi u Beogradu. Ceo radni vek proveo je u novinarstvu. Kao TV stvaralac uradio je više od 2000 jednočasovnih emisija, a napisao je više romana poput Ratna sreća, Vrele usne, Drugo stanje, Parada strasti i slično.